Šene Milovanoviću, ulazimo polako u finiš ove sezone, za koju najbolje vi znate kako ste vi igrači nosili, ali sveukupno, ja mislim da je sve ono što su uradili bilo izvan vaših moći i da je treba na neki način oceniti uspešno. Da bi to do kraja bilo tako, imate još nekoliko utakmica. Prva je protiv ovih zvezda, da tako kažem. Ovde smo ih dobili. Hoćemo li ponoviti? Pa realno, imamo još tri utakmice. Mi pokušavamo, ne pokušavamo, nego radimo najnormalnije. Imamo veliku želju da dobijemo do kraja sve što je moguće. Imamo bukvalno tri derbija i Radnički Kragujevac ovde i Joker u Somboru. To je neki, ako bi rekli, izazov jedan konkretan za nas, da vidimo pa realno gde su naše mogućnosti, da ono što je bilo na pred tri ili četiri nedelje, da li je to to i tako dalje. Spremamo se, očekujemo pozitivan rezultat, vidjet ćemo malo zdravstveni bilten, malo sve, ali ekipa radi, tako da očekujemo neke dobre veste. Jer ovde su ovi, da tako kažem, bez đaka, standardni. Tako je, tako je. Mirčić ima virus, tako da on nije tu, Nikola, a Strakinja je ponovno pošteni, tako da u njih se Morica i čekamo momke i škole popodne. Ali opet, kažu, to ne umanje, mi pokušavamo da uradimo sve što je do nas i siguran sam da će momci dati sve od sebe. Ekipe ozbiljne, konkretne, opet kažem, jedan pregled čitave sezone, možda ovo što ste vi najavili, neko očekivanje za naredbu i tako dalje, ali o tom ponovno. Dobro, šta je sa Mirčićem? Vidim, rame imao problem. Imao je problema, baš nema sreće od kada je došao, imao je pogledu kolena, lista, pa je onda imao rame protiv Radničkog, pa onda imao virus, gripa neki, rekla da je temperatura i tako nešto što je uobičajeno, nažalost. Moram da vas pitam, kao čoveka koji poznaje srpsku košarku, u čemu se razlikuju, ako se razlikuju, vojvođanske ekipe? Stekao sam neki utisak da su možda disciplinovani, da malo drugačije igraju u futbolu, ako biste me pitali, ja bih znao šta da vam kažem, ali ovde baš me živo interesuje. Pa razlika između prvih i ovih što ispadaju je u organizaciji, u budžetima, u mogućnosti da napraviš, da se napravi ekipa koja ima adekvatan broj igrača, da jedna ili dve povrede ili bolesti ne utiču na igru, tako da to je elementarna stvar. Način rada, normalno, ali organizacija kompletna, kluba, treneri, sve ima težinu, ali je poenta u adekvatnom broju igrača koje ekipa može da priušti sebi. Da se neko ne naljuti da pravim razliku, ovo moram da kažem, s obzirom na neka moja glasna razmišljenja. Imam utisak da su te vojvođanske ekipe, da ću joj kažem, bogatije, da su im budžeti bolji i ovo što ste rekli, mnogo organizovanije, odnosno odgovaraju zahtevima jednog ozbiljnog kluba. O, to je realnost. Verovatno je stanje i u državi tako da je Beograd, Novi Sad, kao centar. To je jedino Radnički Kragujevac malo odskače. Radnički je, to smo komentarisali, sportsko društvo, tako da je i ono došlo do nekog nivoa Republike, tako da ima pomoć iz Republike. To se odražava, odmah se vidi. Mi radimo šta imamo i kako. Tako je, da. Nećemo, nismo loši. Ovo su neka pitanja koja nisu za vas, ali s obzirom da smo vi i ja uspostavili neki odnos međusobnog poverenja, i da ja poštujem i vaše znanje i vaše razloga. To je činjenično stanje. Igra se Euroliga, pa ovi igraju sa 30 miliona, a ovi igraju sa 10. Tako je. I kod nas negde, tako da na kraju to ima neku težinu. Ipak mi uspevamo i ja sam jako zadovoljan, o tome ćemo na kraju sezone, ali imate Niš kao jedan regionalni centar koji ima 5 srpskoligaša, nikoga u B ligi, koji iz toj zavi igri stigao do odličan primjer. Imamo Aleksinac koji ove godine ispada iz B lige, bio je pre dve godine u A ligi, tako da
To neka se zapitaju malo i ovi iz to imate živo, regiona. Jako je teško vratiti se kada odeš dole, onda je baš teško, tako da tim pre ovo što mi trebamo da radimo uopšte nije loše, mi bi voleli da to bude bolje. Rezultat možda pokazuje se, da nije loše. Tako je, ali možda se i otvori, vidjet ćemo, Nikola je do kraja, nikad se ne zna još šta može da bude. Putujete na dan utakmice? Tako je. Suvišno pitanje. Srećan put. Hvala.